Dole, kako napreduje? Super, sviđa mi se što sve više i više ljudi su zainteresovani za bodybuilding i fitness, sve više posećuju teretanu, su sad srednje škole, znači ovo je program bodybuilding i fitnessa za srednjoškolce, znači od 14 do 19 godina. Odaziv je svake godine što se je mnogo veći, sve veći, znači imamo dece, znači što mi je jako drago da ljudi žele da treniraju u teretani i da se bave zdravim sportom i pre svega da najviše treniraju zbog sebe. To je jedini sport koji vežba zbog sebe, zbog zdravlja, tako da moj najveći cilj je da ovde pre svega nauče polaznici da pravilno izvode vežbe uz pravilno disanje, da naravno kasnije sami po sebi mogu sami da odrade neki trening i da to sve sa pravilnom iskrenom, pravilnim treningom dovedu svoje telo na sve zbog zdravlja. Ono što sam uočio to je da deca beže, da tako kažem, neće da rade fizičko časove fizičkog vaspitanja. Ovde su došli samo inicijativno. Da, to je, mislim, to je jedan najveća greša što se djeca, pre svega fizičko, fino što izbjegavaju u školama, mislim. A nisu svesni koliko je to? Da, to je mnogo zdravo. Tamo imaju besplatno sve. Da, najvratnije ovde njihma dobro dođe to što oni se ovde kroz druženje, kroz razgovor, treniraju, druže se i to je mnogo, znači, mnogo bitno za sve uzraste, znači, koji se bave, znači, sportom. Druženje pre svega, a posle toga vežbanje.